Splav ispred koga se incident dogodio jutro se bio zaključen. Pripadnik obezbeđenja splava Tsunami DB-22 ranjen je u pucnjevi koje su dogodile noći s 5 minuta posle ponoći. Na njega je pucala nepoznata osoba koja je posle ranjavanja mladića pobegla. Splav ispred koga se incident dogodio jutro se bio zaključen, kao i nekoliko okolnih lokala. Sa istog splava prošle godine skočio mladić Milan A20 posle žurke. On je navodno svojim drugovima rekao da ide da popije kafu sa ocem, a njima je to bilo čudno pošto su znali da mu je otac preminuo pre 10 godina. Telo nesrećnog momka pronađeno je 2 dana kasnije u Savi, u blizini pomenutog splava.